Dobrodošli na najlepše rečno krstarenje Evropom. Sa parkićem! Joj! Ovo će biti fantastična avantura, od Beograda do Kladova, Dunavom. Iz Seula, iz Koreje. Ovo je Parkić, moj drugar iz Južne Koreje, koji priča srpski. Bio mi je domaćin u Seulu. Sada je vreme da mu se odužim i da mu pokažem Srbiju. Zapratite ga na YouTubeu i došlo vreme da obilazim Srbiju brodom. Ovo mi je bila dugo želja i evo, konačno se ostvarila. Često hvalim istočnu Srbiju zbog svojih prirodnih lepota, istorijskog momenta, kulture, specifične hrane, vlaške magije. Prošle godine sam kolima malo obišao ovaj deo, ali ne može da se poredi kada putujete brodom. I ta perspektiva je totalno drugačija, magičnija. Ono što treba naglasiti da je ovakav vid putovanja u Srbiji jedinstven, unikalan. Šta radiš ti? Doručkujem, brate. Ma bre, jesi normalna? Ide, nazdravim, brate. Šta radiš? Živeli. Živeli. Prolazimo gde se Dunav račva na 3 mesta. Ovde je i čuveno kupalište Bela stena, koje je izuzetno bilo popularno dok nisu još napravili Adu Ciganliju, jedno od popularnijih kupališta Beograđana. Ovde se reka Tamiš uliva u Dunav. Na ovom putešestviju vidit ćemo 5 tvrđava. Prva je Kalemegdan, druga je Smederevska, treća Ramska, četvrta Golubačka i peta Petislam kod Kladova. Polako smo prošli Grocku, idemo prema našoj prvoj atrakciji. Prva u nizu je Smederevska tvrđava. Grad Smederevo inače je poznat po gvožđu i grožđu. Evo ga ručak, uzeo sam malo miks ribe, piletine, salate, čak je tu i ruska salata. Parkiću, kako ti se čini ova srpska kuhinja? Super je. Jer se navikavaš na našu kuhinju, pošto ovde i nema puno korejskih restorana i kojih ima, skupi su. Pa da, je. Ali pa dobro, ali sviđa mi se salata, ruska salata, hlebi, ali nisam očekivao za ovo. Ne ribu, a? Prote ribu, da. Pošto na srpskom jeziku kada kažemo riba, onda to često znači i devojka, pa onda je... Uko ne jede ribu i onda se izgubilo značenje u stvari ribe. A sad smo našli pravu ribu. Da. Imamo je, dobro je. Super je, da. To je bitno. Kao što možete da vidite, odmah uz ovu potopljenu baržu je ušće Morave u Dunavu. Sledeća u nizu atrakcija na Dunavu je Ramska tvrđava, artiljerijsko utvrđenje iz 15. veka. Ono što je interesantno, do Ramske tvrđave obe strane Dunava su bile u Srbiji. Evo sad, kako smo prošli Ram, preko puta je Rumunija. Znači, ova leva strana sada već pripada Republici Rumuniji, a desna je u Srbiji. Treba reći da je Dunav međunarodna reka, najduža posle Volge u Rusiji, prolazi kroz 10 država, kreće iz Nemačke, Austrije, Slovačke, Mađarske, preko Hrvatske, Srbije, Bugarske, Rumunije, Ukrajine i Moldavije. Lako se približavamo Velikom Gradištu, jednom od najpoznatijih turističkih centara u ovom delu Srbije, Srebrno jezero, koje je dosta popularno u ovom letnjem periodu. Dolazimo do tačke gde je Dunav najširi, 6200 metara, 6,2 km, znači ovo je preko puta Golupca. Golubačka tvrđava sagrađena je u 14. veku. Strateški je jako važna jer ko drži ovu poziciju, drži plovidbu Dunavom.
nekada je bio ovde veliki lanac između dve obale Dunava. Kogod da je hteo da prođe, morao je da plati. Kroz istoriju za ovo utvrđenje su se borile velike sile, od Osmanlija, Ugara, pa i nas, Srba. Sa sigurnošću najlepše utvrđenje na Dunavu ako gledamo kompletno ambijent. Inače, na svom toku od Nemačke do ulivanja u Crno more, Dunav je ovde najširi, najdublji i najuži. Sada se nalazimo na tački gde je on najširi. Evo je Svinjica, znači 100% srpsko selo u Rumuniji. Kao što ste mogli da vidite malo pre, Dunav je ovde kao more. Pejzaži postaju sve dramatičniji. Ove planine, stene, prosto je neverovatno. Nije onaj Dunav na koji sam navikao u Beogradu. Totalno drugačija geografija. Predivno je. Upravo prolazimo pored arheološkog nalazišta Lepenski vir. Dobrodošli u arheološki kompleks Lepenski vir. Praistorijska civilizacija koja je ovde živela pre 8000 godina. Kao što možete da vidite, ovde se nalaze brojni ostaci, grnčarije, skeleta. Da je Lepenski vir bilo mesto gde je došlo do prelaza sa nomadskog na sedalački način. Lepenski vir, mesto gde se vi sada nalazite, se danas tretira kao prvo najstarije sedalačko stanište u čitavoj Evropi. Imali su poznate kamene idole sa ljudsko-ribljim crtama lica. Mnogi veruju da predstavljaju božanstva reke Dunav. Stanovnici su gradili kuće trapezastog oblika, pažljivo orijentisane prema Dunavu i planini Treskavac. Kao što možete da vidite, ova praistorijska civilizacija je živela ovde pored Dunava, gde je lovila, skupljala hranu, gde je bila najidealnija klima. Zavisili su od ribe morune, koja je dolazila iz Crnog mora. Ova civilizacija je bila jako napredna. Bili su lovci, ribari, imali su razvijenu organizaciju zajednica, rituala, umetnosti. Ne mogu da verujem da je ova sve istraživanje je bilo u 1960. godine. Znači, 1960. godine bilo je neka mnogo profesora i studiranje baš o ovakve stvari. Brate, ne mogu da verujem. Kako je bilo u Koreji 60-ih? Pa, svi smo siromašni, nismo imali uopšte ni koncepciju da razmišljamo, studiramo na ovakve stvari. Kad je to došlo kod vas? Koji godina? Pa, oko 1990. Mislim, istraživanje na ovu stvar, ovako, i onda ne mogu da verujem, ovo je da se u 1960. nismo videli ono video. Da. Neverovatno. Neverovatno, jeste. Jugoslavija je bila stvarno napredna država za svoje vreme. Mnogo puta sam čuo da Jugoslavija je bila napredna, ali ovako vidim, brate... Sad vidiš iz prve ruke. Da. Neverovatno. Neverovatno. Od Beograda do Tekije, od naše polazne tačke do naše krajnje tačke, je 214 km. Inače, cela dužina toka Dunava kroz Srbiju je nešto manja od 600 km. Puta je Donji Milanovac, po meni jedno od najlepših mesta ovde na Dunavu. Ima svega 1000 stanovnika. Dobrodošli u Nacionalni park Đerdap, ujedno i najveći nacionalni park u Republici Srbiji. Prostire se od Golubačke tvrđave sve do Karataša. Može da se pohvali gustim šumama, prelepim vidikovcima, arheološkim nalazištima i rimskim ostacima. Unutar ovih stena nalaze se tuneli do 16 km dužine. Veliki Štrbac, najviša tačka Mirošča. Na izlazu iz Malog Kazana, ovde je Dunav najuži 130 metara. Prelepi manastir, Drakonija. Wow. Dobro, ali to nije srpski deo. Ovo je Rumunija, da. S
Sa rumunske strane je još kamena skulptura kralja Decebala, poslednjeg kralja Dačana, a rumunski narod ga smatra nacionalnim herojem. Predstavlja najveću klesanu skulpturu u Evropi, dužine skoro 43 metra, a širine 32. Sa naše strane nalazi se Trajanova tabla, posvećena rimskom caru Trajanu i označavala je završetak izgradnje njegovog vojnog puta. Ovaj antički spomenik uklesan je u stenu u Đerdapskoj klisuri, na svega 2,5 km uzvodno od Tekije. Dobrodošli u Kladovo. Posle 11 sati plovidbe stigli smo u ovaj prelepi grad. Iza mene je 5. utvrđenje od Beograda do Kladova. Inače, ovo utvrđenje osnovali su Osmanlije u 16. veku. Fet Islam. Strateška pozicija ovog utvrđenja je jako važna, jer nadgleda ulaz u samu Đerdapsku klisuru, u njen najuži deo. Ono što mi je jako drago da su sve tvrđave obnovljene u poslednjih 10 godina. Kompleks koji ljudi koriste za šetnju, uživanje u kulturno-obrazovnom programu. Glavna pešačka zona. Došao sam do samog centra, što je lepo ovde. Kafići, restorani. Ovde je dobra hladovina, debela. I dalje vrući, iako je 7 sati. Živa muzikica. I čuo sam da ovde uglavnom ovi lađari kupuju stvari za svoje brodove, hranu, sve što im treba za plovidbu. Ekstremno je čist grad. Stvarno nema nikakvih pikavaca, đubreta. Evo je crkva. Dobrodošli na plažu u Srbiji sa pogledom na Evropsku uniju. Znači, ovo sve ispred nas je Rumunija. Na našoj strani se igra odbojka na pesku, a u Rumuniji luka i grad koji se zove Drobeta, Turnu Severin. Došlo je vreme da malo napunim baterije u mom hotelu za sledeći uzbudljivi dan. Ovo je spoljni bazen, ima dosta ležaljki, deo realno za sunčanje, odmaranje. I evo ga, ovde je fuzija. I uputili smo se prema čudu prirode Srbije. Kameni mostovi. Ide kratka šetnja od nekih 500 metara uzbrdo. Tu je i manastir Vratna. To kaže Parkić, sve je na srpskom, nema znakova na engleskom. Ne dolazi ovde veliki broj stranih turista, ali boga mi ni domaćih. Evo, ja sam prvi put ovde. I Parkić isto je prvi put ovde. Ko će da obiđe celu Srbiju, ja kažem Burazeru, krećemo. Nema više čekanja. Nema zezanja. Nema zezanja. Istočna Srbija, hoće čovjek da ide u Novi Pazar, Vojvodinu, sve da vidi. Nema greške. Da bude pravi ambasador. Tako je. Opasno dobra priroda. Da. Vidim. Ali imate štrik, pa te drži. Evo, popeli smo se do jednog vidikovca, odakle se pruža malo reći fenomenalan pogled. Da dole gledam, ima stazve svine. Da? Ali stvarno priroda je predobra. Onako, netaknuta, sirova. Kao da ljudska noga nije nikad kročila ovde. Cvrkut ptičica, insekata, žubor vode i evo ga. I Parkić. I Parkić, da. Mala i velika Vratna. Čuda prirode. Tačno se ne zna kako su nastali ovi kameni mostovi, takozvane vratne. Smatra se da su nekad bile pećine i da su se ove strane samo obrušile. Kao što možda i znate, ovo je centar vlaške magije. Na svakom ćošku se osjeća taj neki misticizam. Znači, priroda je savršena. Čista voda, rečica, potočić.
Napunjeni lepom energijom, posetili smo manastir Vratna, srednjovekovni ženski manastir Srpske pravoslavne crkve. Evo, ovaj manastir ima i olja lavande, svoje plastenike. Verujem da još svašta nešto prave. Evo i ovde je prodavnica suvenira. Posvećen Vaznesenju Gospodnje, osnovan u 14. veku. Krenuli smo u jedno od najlepših sela Srbije. Dobrodošli u Kameno selo, dobrodošli u Rajac, tačnije u Rajačke pivnice. Pivnice su tradicionalni vinski podrumi i kamene građevine, namenjene proizvodnji, čuvanju i održavanju vina. Ovo autentično selo je pravi raj za ljubitelje istorije, vina, fotografije i dobrog zalogaja. U samom selu nalazi se nešto više od 200 kamenih kuća, izgrađenih uglavnom u 18. i 19. veku. Negotinska krajina je nadaleko čuvena po vinima. Lokalna vina su ovde Prokupac, Tamjanika. Rajačke pivnice su jedne od najznačajnijih vinsko-turističkih atrakcija Srbije. Ovo je zaštićeno kulturno dobro i kandidat za UNESCO-vu listu svetske baštine. Najvažnija stvar koju sam ovde naučio je da vino ne plaćam više od 20 evra, jer sve preko 20 evra je samo priča i ništa više. Evo, domaći proizvodi, ovo su sušenice, sirevi, paradajz, lepinje, ludilo. Posle degustacije rajačkih đakonija otišli smo do lokalnog groblja, jedno od najneobičnijih koje sam posetio u Srbiji. Odiše nesvakidašnjom simbolikom. Spomenici su ukrašeni sa rozetama, krugovima, krstovima, spiralama i biljnim motivima. Na našem putu nazad zaustavili smo se na još jednom mestu. I ne zna se odakle je lepši Dunav, da li sa vode ili sa visine. Koja lepota, Vidikovac, Veliki Kazan, Novo Brdo, Rumunija, Srbija. Kao što i sami znate, obožavam destinacije bez mas turizma. Istočna Srbija je jedan od najlepših i najautentičnijih delova naše države. Spoj netaknute prirode, jedinstvene tradicije, bogate istorije, preukusne gastronomije i kvalitetnih lokalnih vina. I još jedna stvar, umalo da zaboravim. Od 25. do 29. avgusta ove godine održat će se Iron Gate, međunarodni filmski festival, na obali Dunava u Kladovu, u jedinstvenom ambijentu Đerdapske klisure. Ako vam se svidio video, share, like, subscribe. Vama 1 sekund, meni mnogo znači.